Dobroveče, poštovani gledalci. Večeras je pred vama druga TV slagalica u 107. ciklusu. Sinoć smo zaista lepo počeli. Verujem da ste bili sa nama i da znate da... Zapravo da ste se uverili da će i ovaj ciklus biti pun izazova, pun dobrog znanja i da će za vas predstavljati jedno veliko uzbuđenje. Milan Sentić, koji je sinoć ostvario više od 100 poena, je dakle zasluženo i večeras na plavoj stolici. Dobroveče. Dobroveče. Upoznali smo vas po odličnom znanju, što je najvažnije, naravno. Ali rekli smo da ste po profesiji oficir, i to oficir pešadije, živite u Smederevu. Da. Dobro, rekli smo da se šetate pored Dunava, a grožđe? Grožđe je malo manje, što je neobično za jednog Smederevca, ali... Jako neobično. Vrlo neobično. Možda da promenite tu naviku ili da malo preispitate. Posle kviza, vjerovatno da hoće. Pa dobro, dobro. Milane, da upoznamo vašeg protivnika, može? Najbolje. Večera si na takozvanoj crvenoj stolici, Milorad Lalić. Dobroveče, Mila. Dobroveče. Milorade, vi dolazite iz Jagodina, zapravo ste iz Peći. Ja sam iz Peći. Iz Peći sam tu, moram da naglasim i tako, zahvaljujući unuci koja me prijavi, noć sam tu sa vama. Odlično, opa, fino. Koliko godina ima unuka? 18 godina. Ili imate samo nju ili još unuče? Imam devetoro unučadi. Devetoro? Svaka čast, deda, odlično. Dobro, ali sa unukom gledate slagalicu? Sa unukom i sa njenim bratom i unukom. Aha, ko je bolje, ko je najbolje od vas troje? Pa najbolja ona. Tako je. Pošto me već prijavila. E pa dobro. Onda večera skupljate poene za... Da babu uvek pobedimo, pa za drugo nije isto. Dobro, skupljate poene za Draganu, ali tako se tako... Za Draganu, pa hvala Bogu. Odlično. Onda da počnemo, možemo? Može, hvala. Evo naše slagalice za početak. I večera će Milan prvi odabrati slovo. Izvolite. Stop, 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 stop. La uja. Stop. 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 Ok. Stop. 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 Upara. Stop. Oma na vreme. Idemo u susret prvim poenima. Milane, koliko je slovo u prvoj reči? Sedam. Kako je god vas, Milorade? Sedam. Da čujemo reči? Okružno. Okružno. Vaše? Okružno, isto. Isto? Isto. Dobro. Dobro, ali poeni će otići Milanu, budući da je on u prednosti naše reči polukružno i sadrži 10 slova. Sad ste vi na redu, Milorade, da vidimo vaše slova. Stop, stop, stop. To su slova ŠTE. Stop, stop, stop. BEV. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nje od vreme. Da čujemo da li ste i ovoga puta isto razmišljali. A koliko je slovo u drugoj reči, Milorade? 10. Odlično. Kako je kod vas, Milane? Isto. O, da čujemo reči. Obaveštenje. Vaše? Isto. Ma, fantastično. Ste i naše obaveštenja. I evo poena za Milorada.
A da vidimo šta će igra Moj broj doneti našim takmičarima. Večeras ovu igru i večeras ovu igru počinje. Milan, izvolite. Stop, stop, stop. Dakle, tražimo broj 941 pomoću osnovnih računskih operacija i brojeva. Stop, stop, stop. 38. Stop, 91. Stop. 15, 100. Vreme. Ovog puta imate tačan broj. Milorade, vi? 944. Izvolite, Milane, vi. Otvorena zagrada, 100 plus 3. Zatvorena zagrada, puta 9, plus 15, minus 1. Dobro. I to je taj broj, broj koji ste vi i odabrali, da vidimo kako izgleda naš postupak isto kao vaš. I zato brzo prelazimo na drugi deo ove igre. Izvolite, Milorade, odaberite broj. Stop, stop, stop. Tražit ćete broj 88, a koristit ćete brojeve 6, 4, 4, 5, 20, 75. Vreme. Milorade, da li sada imate tačan broj? Mislim, tačan broj. Odlično, a vi, Milane? Svakako, jel? Da ne proveravam vojnika. Da, da. Dobro, dobro, izvolite, Milorade. 75 plus 15, manje 5, manje 6, plus 4. A u ponudi brojeva nemamo broj 15. Vidite? Čekaj. Da, da. 20. E, pa dobro. Greška. Šta da radimo? Greška je, zato sada prednost, odnosno šansu ima Milan. Izvolite. 75 plus 5 plus 4 plus 4. I to je broj 88. Evo šta kaže kompjuter. Otvorena zagrada 5 plus 6, zatvorena zagrada puta u novoj zagradi 4 plus 4. Smirili smo strasti, nastavljamo. Evo treća igra, korak po korak. Može biti Minjon. Šta Ile. Kažete? Nije? Milorade, vi? Dalje. Može biti tatarski. Biftek. Pa, šta drugo, jel? Odlično, 25 poena za vas i evo preostalih koraka. Obično se marinira. Nekima je draži stroganov. Može biti krvav, to je jedan anglicizam i to je komad najkvalitetnijeg goveđeg mesa. Odlično, Milane. Lep rezultat. E sad, Milorade, punom parom. Da vi dostignete ovih 25 poena, ovako ćemo početi. Ima svoje ulje. Suncokret. Nije. Kokos. Nije. Ima svoje stepene. Motor? Ne. Dalje. Evo trećeg. Može biti automatski. Šta kažete?
Menjač. Menjač, tako je, odlično. Evo preostalih koraka. Može biti manuelni, ima svoju ručicu, može biti i trgovac stranim valutama. I to je uređaj u vozilima koji služi za promenu brzina. 17 poena za vas, Milorade, lepo. E da vidimo kako izgleda rezultat u ovom trenutku, odnosno nakon naše treće igre. Milan u ovom trenutku ima osvojenih 52 boda, a Milorad 32. Pa lepo, Milane, i dalje krupnim koracima grabite napred. Trudim se. Pa dobro, nije bilo problematično ništa za sada. Čini mi se zapravo da je večeras slagalica bila malo pogodana, bolje nego sinoć. Donela vam je poene, odlično. Da. Nastavite tako, ima još igara. Milorade, jeste smirili emocije zbog onog broja 88 i onog broja 15? Još se nisam smirili. Kako sam ja to... Pustite. Ne mogu to sebe da prostim. Nemojte tako, požurio pustite, sam, malo sam žurio. Dobro, sad nećete. Sad znate da morate biti strpljivi u slagalici. Sve je bitno. Svaki poen je bitno. Pustite te ruke, sve u redu. Možemo da se igramo dalje. Skočko nas očekuje. Idemo dalje. Evo i skočka. Da vidimo koji će se simboli naći u prvoj kombinaciji koju traži Milan. Karo, karo, zvezda, zvezda. Da vidimo drugu kombinaciju. Herc, herc, pik, pik. Tri pogođene simbole, od kojih samo jedan nije na adekvatnom mestu. Četiri herca. Dva pogođena. Herc, pik, herc, tref. Tri pogođena, ali se ne nalaze na svojim pozicijama. Pik, herc, skočko, herc. Odlični simboli, dajte im samo bolji razmeštaj. Skočko, herc, pik, herc. Sjajno. Evo tačne kombinacije. 10 poena vam je donela. A da vidimo kako će izgledati prva kombinacija koju ćete pronaći vi, Milorade. Hvala. Izvolite. Karo, karo, tref, tref. I u njoj već dva pogođena simbola. Četiri karova. Dve zvezde, dva trefa. Opet dva pogođena. Dva pika, dva trefa. Isto. Dva herca, dva trefa. Isto. Polako imate vremena. Četiri trefa. Pa baš tako. Odlično. Pred nama igra Ko zna zna. Počet ćemo večeras ovako. Kako se u gramatici naziva slaganje u padežu, broju, rodu i licu? Kako, Milane? Deklinacija. Kongruencija je tačan odgovor. Otvaramo drugo pitanje. U koju grupu muzičkih instrumenta spada trombon? Brži je Milan? Duvački. Tako je, tačan je odgovor. Treće pitanje glasi ovako. Kako se u računskoj operaciji oduzimanje naziva broj od koga se oduzima? Opet Milan. Umanjenik. Odlično. Četvrto pitanje je pred nama. Na pozdrav, pomoz Bog, odgovara se rečima? Kako, Milane? Bog ti pomogao. Upravo tako. Peto. Kako se stručno naziva nepravilan ritam srčanih otkucaja? Opet je Milan brži. Aritmija. Tako je. Da vidimo novo pitanje. Koja se životinja nalazi na, odnosno nalazila na grbu Nemanjića? Sada se javio Milorad. Oro. Oro. Kakav oro? Dvoglavi oro. Dvoglavi oro, tako je, to je tačan odgovor. Evo novog pitanja. Kako se zvao pisac Joyce? Kako?
tako, Milane? James. Tako je, znate da je Irac? Najpoznatije delo mu je Ulik. Radnja tog romana se dešava 16. juna i zbog toga se u Irskoj, kažu najviše u Dublinu, ovaj dan slavi kao Bloomsday. Evo novog pitanja. Koji naš glumac igra jednu od glavnih uloga u ruskom filmu Led Olega Trofima? Koji, Milane? Biković. Tako je, Miloš Biković. Evo pretposlednjeg. Kojem upravnom okrugu pripada Dimitrovgrad? Pripada Pirotskom. I evo pitanja kojim završavamo večerašnju igru Ko zna zna. U koji je italijanski futbalski klub 2017. godine prešao naš futbalski reprezentativac Aleksandar Kolarov? Milane? Roma. Tako je, to je tačan odgovor. Evo i asocijacija. Prvu će otvoriti Milan. Koje polje birate? G3. G3. Kvaka. Kolona G vrata. Tako je. Čete probati konč? Dalje. Izvolite, Milorade. A4. Mleko. Kiselo. Ne. A3. Ispaša. Kolona A, krava. Tako je, krava. Krava vrata. Dalje. Otvorite polje. B3. Marsej. B, Luka. Nije. B4. Mirođija. Kolona B, čorba. Tako je. Krava, čorba, vrata. Dalje. Otvorite polje. Ko želite? V4. Laža. Paralaža. Nije. V3. Marama. Šarena kolonova. Tako je. I konačno glasi? Tele. Tele, tako je. Tele mladunče krave, tele će čorbe, frazem gledati kao tele u šarena vrata. Mi ćemo sada gledati drugu asocijaciju. Milorad, izvolite, počnite. A4. Aladin. Lampa. Tako je, odlično. Hoćete biti hrabri za konačno. Čarobna, čarobnjak. Nije. G3. Slatki život. Konačno plin. Ne. Izvolite, Milorade. G4. Federico. Federico. Šta kažete? Dalje. B3. Džungla. Konačno bajka. Ne. B4. Gravitacija. Zemlja. Ne. V3. Mrlja. G, Dolce Vita. Nije. V4. Poslušnost. Fleka. Nije. G2. 8,5. Kolona V, slepa. Jeste, tako je. Dalje. Izvolite. B2. Rupa. Kolona, konačno može? Da, da, izvolite. Ulica, konačno. Tako je, odlično, konačno je ulica. Dakle, rešenje kolona su nam lampa, zakon, slepa i Fellini. Fellini, a konačno ulica, ulična lampa, zakon ulice, slepa ulica i Fellini je film Ulica. Evo kojim rezultatom naši takmičari završavaju večerašnju TV slagalicu drugu u 107. ciklusu. Milan je osvojio 160 poena, a Milorad 73, pa čestitke. Hvala. Druga pobjeda i to sa ovakvim rezultatom, svaka čast. Idete u susret trećoj slagalici? Da. Treća sreća. Vidjet ćemo. Tako kažu. Vidjet ćemo. Želim vam sve najbolje, naravno, sutra uveče da osvojite mnogo poena, ali to ću želiti svakako i onome ko bude došao preko puta vas. Naravno. Čestitke i vama. Hvala. Drugi. Je li sada lakše? Je li se lakše diše? Malo lakše, ali sebe ne mogu oprostiti za onaj previt u moj broj. Nemojte tako. A, protivniku čestitam, bio je brži. Jeste, to ne bi bio ovaj rezultat. Ja sam bio spreman na sve, ali bio je brži. Imao iskustvo. Pa dobro.
Vi ćete se kod kuće igrati sa svojim unucima, šta ćete lepše od toga? Ovo je unuki koja me prijavila, to je sad njen poklon. Tako je. Moj nosim. Ponesite još jedan poklon. To vam daruje i Zabačka kuća Promete iz Novog Sada. Reč je o rečniku, savremenom rečniku englesko-srpskog jezika i on je namenjen svim nivoima znanja. Dakle, kako god Dragana i Nikola da znaju, a verujem da znaju engleski, ovo će im koristiti. Ovu knjigu je napisao, odnosno ovaj rečnik je napisao Danko Šipka. Ništa, na ovom mestu završavamo drugu TV slagalicu u 107. ciklusu. Tu smo za vas i sutra uveče u 7 sati na zvaničnom YouTube kanalu. Možete nas gledati i preko internet platforme RTS Planeta. Sve najbolje vam želim.